He's the Wizard! I pozdrav Clasheri, ja sam Izdor, vi gledate još jednu epizodu Clash of Clans Crvom kanalu. U današnjem videoklipu pričat ću vam neke nove stvari o novom updateu. Pričat ću vam bukvalno da se Clash of Clans skroz promenio, bukvalno kao da su napravili Clash of Clans 2, tako da možemo da krenemo na novosti ovog updatea. Mogu da kažem da mi je jako krivo, pošto još nije stigao Winter Edition, ali se nadam da će to uskoro doći. Kao što možete vidjeti, prešao sam napokon na 50. level, što je jako ekstra, a nisam puno ne doniram uopšte. Također, znači, dodat je Town Hall 11, dodat je novi heroj, doći će novi defense, neke nove stvari što se tiče spelova, neke nove stvari što se tiče štita, ovo je što se tiče ovih town halla i što se tiče luta, za gobline i za neke stvari za defense i te takve stvari, i ovo je za neke nove medaljice i za neke nove stvari što se tiče Clan War. Sad ja neću sve to prepričavati puno, nego ću vam prepričavati ono što je, ja mislim, bar po meni najbitnije. Za početak da kažem da će od sada Town Hall 11 moći da dobije ovog heroja koji je maksimalan level 20, i također nemojte mi zameriti na glasu zato što sam dosta prehlađen i ne mogu da pričam normalnim glasom. Također, znači, dobit će tog heroja koji je maksimum level 20, on je predviđen toliko za napad koliko je predviđen za defense i za heal ostalih heroja. Sad ga ja nisam toliko proučavao, pošto me neće ni zanimati bar još 2-3 godine, pošto sigurno neću stići do Town Hall 11. Što se tiče ostalih stvari, znači dodat je novi defense za Town Hall 11, dodate su neke nove stvari, znači novi top, to je još jedan top, još jedan Archer Tower, još jedan Wizard Tower, još jedan X-Bow za Town Hall 11, i moći će da upgradeuju minione na 7, vičeve na 3, Wizard Tower na 9 i još neke stvari koje su jako zanimljive. Ovo neću komentarisati, pošto nema niko sigurno koji me gleda da ima Town Hall 10, to je da će sad preći na Town Hall 11, i ovaj defense stvarno me ne zanima, pošto sigurno neću skoro da ga uzmem. Ja to neću ni čitati, nisam ga ni čitao, pošto me trenutno to ne zanima. Ovo je za spelove, od sada ćete imati free spell na Town Hall level 9, što je jako ekstra. Moći ćete da donirate crne spelove, moći ćete da primate crne spelove, morat ćete imati Clan Castle level 4 da bi primali crne spelove. Što se tiče štita, moći ćete da kupujete štit za samo 10 gemova, 25 sati štita, i sada kada budete napadali neće vam se skinuti 100% štita, to jest kada napadnete neće vam se skinuti skroz štit, već će vam se skinuti jedan deo štita. Sad ja ne znam koliko to posto predstavlja, pošto nisam baš nešto to proučavao. Ovo je jedna zanimljiva stvar o kojoj ću posle pričati. Možemo da krenemo odavde. Znači, od sada će se vreme bitke, to je vreme napada, povećati za 30 sekundi, što je sasvim korektno, pošto mislim da su povećali malo mapu, to jest jesu. Od sada će goblini napadati Town Hall i Clan Castle i imaće 2 puta više damage na njima. To je, kao što ću posle pričati, najviše o tome, pošto je sad to najzanimljivije, to oko tih lootova i oko tih stvari. To više neću se ovde vraćati. Ovo je neko o povećanju koštanja, o smanjenju koštanja, o Clan Warovima i to. 2 nove medalje, i to je ono malo pre za doniranje ovih spelova. Moći ćete sad ovde da vidite neko što je animirano ovde što se tiče Clan Wara, nemam pojma, to nisam ni čitao. Trenutno nam to nije bitno, pošto to nije neka bitna stvar. Također više vas neće moći izazvati ljudi oko tih U, pošto znate pre je pisalo U, sad više vaše ime u zelenoj boji da bih se mogli lakše prepoznati. Također, znači, u Clan Warovima će biti neke dodatne animacije, neke nove stvari, što je stvarno jako dobro. Ja to neću čitati, pošto me trenutno to jako ne zanima, nego ću pričati samo o ovim najbitnijim stvarima. To sam rekao, i sad ćemo se vratiti o onoj najbitnijoj stvari, a to je loot, to jest Gold Dark i Elixir Storage. Da kažem da je svaki Town Hall, to je svaki Elixir Storage se poveća za malo. Sad zavisi koji ste Town Hall, koji vam je level Elixir Dark Storage ili Dark Elixir Storage ili Elixir Storage. Za početak da kažem da oni koji su imali 8 miliona, to je 8 miliona i 1000, to je Town Hall 10, moći će sada na Town Hall 11 da upgradeuju to, da imaju 10 miliona golda i 10 miliona eliksira, što je sasvim korektno. Povećali su neke cene, smanjili neke stvari, nemam pojma. Također, onaj heroj moći će da se upgradeuje samo preko eliksira, nećete moći da ga upgradeujete Dark eliksirom, koliko sam ja to shvatio. Također, najbitnija stvar u ovom videoklipu, i poslije ću vam pokazati taj napad, je to da ćete se sada mnogo luta nalaziti u Town Hallu. Ne mnogo, ali dosta veliki deo, bukvalno, ja mislim, oko 25% od svega šta imate, tako da ako imate 300.000 ovde, nemam pojma, uzet će vam, na primjer,
70-80 hiljada samo na to što vam je sa strane Town Hall, ili ako imate 2000 darka, uzet će vam 200-300 ako vam je samo sa strane Town Hall. Tako da, ubacujte Town Hallove unutra, a također to će biti dobro za vas koji igrate Town Hall, koji igrate Clash of Clans, pošto dosta ljudi sad kvitaju Clash of Clans, ostavljaju Town Hallove napolje, ostavljaju lootove napolje, tako da ćete moći jako dobro da skupljete loot na to samo sniping Town Hall. Sad ćemo ovdje naći taj raid. 105 archera sam dao za samo oko 200, vidite ovo. Pazite samo ovaj napad, znači samo da nađem, evo ga, 105 archera, dobio sam ovoliko luta, što je stvarno ekstra, i 31 trofej, znači bukvalno sam mu dobio oko 100.000 samo na Town Hall i na te takve stvarčice. Tako da sada možete da snajpujete Town Hall, sada možete da se zabavljate i mislim da ovaj update cool, ali dosta igrača kvitaju, tako da imate šansu da što pre skupljate dosta loot. Ok ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode Clash of Clans na mom kanalu. Ako vam se svidjela, ostavite like, share i subscribe i mi se vidimo u sljedećem klipu. Ćao!